Dobar dan svima. Dobrodošli na završni koncert ovogodišnjeg kampa, muzičkog kampa ovde u kampu Timok. I evo prilike da naša deca svima vama koji ste ovde prisutni, roditeljima, braći, sestrama, dekama, bakama, rodbini, pokažu šta su to naučili vredno radeći svih ovih prethodnih 7 dana ovde zajedno na kampu. Na početku ovog koncerta imat ćemo priliku da čujemo mešoviti kamerni sastav koji će nam izvesti jednu numeru od Händela, pa poslušajmo ih. Na ovogodišnjem kampu, kao i na prethodna 2, naša deca su imala priliku da uče mnogobrojne stvari. Neke od njih su, pored sviranja instrumenta koje oni već znaju od ranije, pored pevanja koje ćemo malo kasnije čuti, to su i neke druge stvari kao što je lična odgovornost za održavanje higijene u sobama gde su smešteni. Takođe, učili su se da se prilagođavaju različitim učiteljima, jer nas je bilo više ovde koji smo radili sa njima. Takođe su se učili da na neki način sarađuju sa drugima, jer je ovde bilo ove godine skoro 50 dece. I sve to zajedno što smo radili ovih 7 dana, vidjet će se ovde ispred vas. U vidu pesme, u vidu slavljenja Boga, i nemojte to zaboraviti u vidu jednog vrlo disciplinovanog ponašanja u tom horu, što ni nama starijima nije lako, a kamoli deci. I sada ćemo videti naš hor koji je uporno vežbao svih ovih 7 dana. Oni će ući ovde, postavit će se i pevaće nam, proslavljaće Boga, a vi se pripremite da budete ohrabreni. Prva pesma koju će pevati
je jedan od najkraćih, u stvari najkraći psalam. Psalam koji veliča Božju istinu, veliča Božju milost i podsjeća nas da je Božja istina i Božja milost večna i da smo pozvani da Boga slavimo kroz veke vekova. Sada ćemo na početku čuti njihovu izvedbu, prvu pesmu, Psalam 117. Deco, izvolite. Dobar dan svima. Drago mi je što smo danas mogli da se okupimo svi ovde zajedno i što možemo da uživamo u ovom divnom koncertu. Pre nego što nastavimo, želim da vam i sa moje strane poželim srdačnu dobrodošlicu i da se vam zahvalim što ste ovde. Nadam se da ćemo uživati u svakom trenutku i da će nas pesme koje budemo večeras čuli ohrabriti i ojačati našu veru. Isus nas u Mateju 19:14 podsjeća: Ostavite decu i ne zabranjujte im dolaziti k meni, jer je takvih carstvo nebesko. I upravo ta poruka treba da se usadi u misli naše dece. Pustite svu decu da dođu k meni. Pustite su decu da dođu k meni sva.
Preko ovog kampa deca su uz muziku i zajedništvo produbljivala svoj odnos sa Bogom. Jedan od ciljeva kampa bio je da se kroz pesmu približe njemu. Svakog jutra su pre duhovnog proučavanja imali priliku da pevaju himnu dečjeg muzičkog kampa, koju ćemo sada čuti. Ovaj kamp, smešten pored Timoka, bio je ispunjen pesmom, prirodom i Božjom prisutnošću. Kao što priroda oko nas slavi Boga, od žubora potoka do pesme ptica i mirisa cvetova, tako su i naša deca kroz pesmu pronalazila put ka njemu. Sledeća pesma poziva i prirodu i nas da slavimo Boga. Na svakom kampu naša deca uče kako da postanu heroji vere, kao što vidimo i na našim majicama. Ponekad se oni možda pitaju kako li je to biti heroj vere. Ko će stići pre, princeza ili gladni krokodil?
život je predamnom, ali znam da Bog svoj plan ima sa mnom, zato s verom željno čekam ja da vidim kakav život biće moj. Dok učimo o biblijskim herojima, možda nećemo dobiti odgovore na sva pitanja, ali verujemo da Bog ima plan. Možda se pitamo šta nas čeka u budućnosti, ali ne treba da brinemo. Reči sljedeće pesme podsjećaju nas da je Božja mudrost uvek na raspolaganju, jer Bog zna. Ne znam kako da utišam more, ne znam kako pomeriti gore, kako tama posta dan, kako jutro briše san, ili kako rastem ja, al Bog zna. On za sve što radi uvek ima dobar plan, a da li je u tom planu čak i neko kao ja? Možda ću se pitati šta budućnost donosi, ali se ne brinem ja jer Bog zna. Ne znam kako da nahranim gladne, kada imam samo malo hrane, ili da činim čuda svakog moga i slepoga, kako da izlečim ja, al Bog zna. On za sve što radi uvek ima dobar plan, a da li je u tom planu čak i neko kao ja? Možda ću se pitati šta budućnost donosi, ali se ne brinem ja jer Bog zna. Ne znam kako ja da stvorim dugu, ne znam šta se krije u tvom srcu, ne znam kako rosom da jutrom se to svežim ja, ili da mu miris dam, al Bog zna. On za sve što radi uvek ima dobar plan, a da li je u tom planu čak i neko kao ja? Možda ću se pitati šta budućnost donosi, ali se ne brinem ja jer sam sada siguran, sve je u Božjim rukama jer Bog zna. Bog zna! Bog zna jer je On put, istina i život, naša nada, uteha i sigurnost. Isus kaže mi da poznaje me i najbolje od svih razume brige sve. To je istina, znam da
Bog je istina i zato je važno da učimo da mu verujemo. Kada oluje života prete da nas slome, Bog je tu da pruži mir i svetlost. Božja svetlost je jača od svake tame. On nam daje nadu čak i u najtežim trenucima. Kada oblaci tamni zaklone moj pogled i kad vesti oluja mir svoj daješ mi. Kada nebo je mračno i kada gubim nadu, svetlo u mojoj tami i moj spasitelj si ti. Verujem i kad mrak sudaje, verujem tvoja svetlost jača je. Verujem jer na svakom koraku znam da ti si tu, ti si tu. Ponekada se pitam i kažem Bože gde si, ali znam i kad ćutiš da mene čuješ ti. Ako nekad i klonem svoj pogled dižem tebi, sigurna da i tada pored mene si. Verujem i kad mrak svuda je, verujem tvoja svetlost jača je. Verujem jer na svakom koraku znam da ti si tu, ti si tu. Znam da ti si tu, ti si tu. I dok naša vera raste, učimo kako da prepoznamo Božje blagoslove u svom životu i kako da budemo zahvalni za sve darove koje dobijamo od Boga. Kad brineš i kad žališ se da život nije fer, kad sjetiš se da Bog ti daje blagoslove sve, jer ima bezbroj razloga da srećan budeš ti i zato stani pitaj sebe da li
bez obzira na sve prepreke u životu, možemo postati pravi heroji vere koji su jaki sa Isusom. Kada me uhvati strah i kada se osjećam sam, kad se oblaci skupljaju danima, svud je mrak. Kad setim se gde sunce sja, u očima mog Isusa, on je stvorio sunce i oblake teške, on stvorio je noć i dan. Nikad nisam sam, ne plaši me mrak. Isus moj je prijatelj, on me vodi s njim, moj put je lag. Kad me iznad hrabrost, on me pogleda, u njegovim očima vidim da mogu i znam da budem ja sa Isusom. Da li te uhvati strah i da li se osjećaš sam, kad se oblaci skupljaju danima, svud je mrak. Da seti se gde sunce sja, u očima mog Isusa, on je stvorio sunce i oblake teške, on stvorio je noć i dan. Nikad nisam sam, ne plaši me mrak. Isus moj je prijatelj, on me vodi s njim, moj put je lag. Kad me iznad hrabrost, on me pogleda, u njegovim očima vidim da mogu i znam da budem ja sa Isusom, da sam jak i nestaje strah kada Isus me vodi. Moj put je lag, kad me iznad hrabrost, on me pogleda, u njegovim očima vidim da snaga i ja sam opet jak sa Isusom, hodam sa Isusom, ja sam jak sa Isusom. Ovo je naš treći kamp po redu. Prethodna dva imali smo prethodne 2 godine i obično smo pevali uvek sličan broj pesama, oko 9 pesama. I svaki put se neka pesma izdvoji kao, mi kažemo, hit. I bilo bi dobro, ja mislim, da se setimo prethodne 2 godine i prethodna 2 hita. Jel se sjećate, deco, koji je hit bio na prvom kampu? Gedeon je hit i dan danas, ne zaboravlja se, a na drugom kampu prošlogodišnjem David i Golijat. Sad ćete imati priliku da čujete, ja bih bio slobodan da kažem, 3 hita u nizu, jer ova posljednja Jak sa Isusom je ovogodišnji hit, pa ćemo slušati pesmu Gedeon od pretprošle godine i prošle godine David i Golijat. Izvolite, deco.
Golijat je bio visok 3 metra čak, a David mali dečak ne tako jak. Golijat se štitio oklopom, a David samo svojom verom. Kamen jedan sa verom gled, pogodio je diva i opao je. Vojnici su sa strahom gledali, okrenuli su leđa i pobegli. Napred sad, nema razloga da bojiš se, Bog je uvek tu, On će pomoći da budeš hrabar ti. Napred sad, nema razloga da bojiš se, Bog je uvek tu, On će pomoći da budeš hrabar ti. Golijat je bio visok 3 metra čak, a David mali dečak